Znači, drugari, samo im pustite sliku u DM-u i oni će da vam naprave ovako nešto. A? Kaži kako luda. I sastavite tekst i napravit će vam poklon za 8. mart ili za Dan zaljubljenih ili za bilo koju drugu priliku. Znači, da iznenadite svoju partnerku ili svog partnera. Znači, ekstra stvar. Toponičar Poklon Shop. Dole u deskripciji imate njihov Instagram. Snimamo skrivanu kameru, izvinjavamo se. Godine. Kakva greška? Pa ja teta Lidija. Pa vi ste... Ne, vi ste teta Lidija. Imam posla. Aha. Lili! Ja zaboravim kako to... Joj, pa kad si... Jedno 2,5 godine. Sigurno. Vas, baka Simka. Vi ste baka Simka. Aha, niste. A, možda... Nisam vas vidio 2 godine. Hello, my Hello. Friend. Danilo će da glumi. To my YouTube channel. Danilo će da igra karte ispred radnje. Ajmo Danilo tamo ispred Santosa. Ajmo. Znači stavi taj karton samo na njihov prag. Ne čujem te ništa. Na njihov prag stavi karton. Baš tamo na prag stavi karton. I sedni. Lala. Ok, aj. Ajde sad. Pa niko neće ovdje da dolazi. Ma ova će žena da izađe bre iz radnje. Izaći će? Pa sigurno. Čekamo okay. To. Nema ništa od ovog, niko ne izlazi brate. Danilo, šta imaš tu? Pogledaj, otvori brate da pogledam. Opa, bat. Jajce. E, Danilo će da ide sad sa ovom kotlom i sad ćemo da pojedemo, to jest on će da poručka ovu čokoladicu. I ovo žuto što stane sa tim će da gađa ljude, a držat će ovu korpu. Tako da vidjet ćemo kako će da reaguje. Da, i oni će da se uplašu onako. Mislim, kad idu meni u susret, ja ovako, kao vadim jaje i kao njima ovako.